divino. Pa naravno da sam vidio tu ljusku. To je mandarina. Ne, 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 to je mandarina, je poreda, pomorandža su sabila. Jel' ovo pomorandža, hoćeš se da ti nabim pa je jeste, prisa meni to. Majka da mi umra mandarina. Toliko tolika od poreda. Pomeriši. Šta je? Jeste, jeste, samo velika neka. A, i ovo pa je. Jeste, priznam. A jednu si jesam sakrila na tamo mjesec. A, pa eto, vidio si ovo. Kurac je moj ovo mandarina. Majka da mi umre mandarina. Dobro, mani to, a kako ne liči na ovu, vi kako drugčija kurac. Sad ćeš da ih uporediš, jebe ću ti mati u priču. Au, jeste, jeste ovo. Je liči? Izvini, pogrešio sam. Izvini, zato, ali... Je liči? Ali vidi, ali nijedna nije ko ova. Jel se slažeš? Ko koja? Pa ova, vidi, sve ove liče na ovu pravuci, a ova jedina vi kako je glatka. Da. Zato sam ja pomislio. Jel' tako? Da. Pogledaj. Ovo da se pojede sutra. Evo, pojedi ovo. To što je trulo od mljada jedem. Evo ti ovo! Sve je pao! Ja što mu jedu, da najslađa. Evo, da. To što je stvarno si kreter. Vidi. Jesu mi je to sačela, evo. Jezde nije lako s tobom, a makar ću jesti kao car ove nedelje. Pa naplatit ću sve u hrani s sokovima, bole me kura. Jedu sam sačela, pa, da. Pa ću jesi. Naravno da hoću da sam jedu za sve. Vidite. Dragi gledaoci, draga produkcijo, nije lako Smiljanu Kulić, ali makar ću da se ranim kao car. Kao trudan ima da budem i ja. Jo, Bože. I tako ti kaže Miki. Zamisla da gleda, pa se gleda. Vidio sam zagledala kesu pola sata. Znaš šta mi je došlo? Gde ostalo 30 sekundi, dugno sve pomaranđa ide i bacio mi da kažem nosi se u pičku materinu. Neću, ja sam hrvala. Uzela pa sve ovakvu facu napravila, kao da je ovako. Samo ovo, Miku. I ovako, sve u facu koju napravila. Trebala sam da je bacio ispred i da zatvorim vrata. Evo, kunim ti se u likoj pagina. Ona uvek oko hrane. Ja jednom istero iz rehaba kad sam deli hrane. Ja rekao, baš napolje. To kad je bilo sa, kad je Dragica kupula. Sve kao, gde je moje ovo, gde je moje ono. Ja rekao, samo vićem, dajte, dajte. I ono kao, ili se treba devem ruka. Isto tako i sve face ovako pravi. Samo zbog bit će gladna. A ova nje nema nikad cigara. Nikad. Nikad. Ima do srede plafon. Dobro, nekad do četvrtka. Nekad do četvrtka. I samo ide ovako, samo kao, k'o da je mrtav drogiran i onda kaže daj dinu. Nije, ali je dobar. Dobar je, dobar je, dobar je, vidi se. Ali to je najgore kad mu priđe neko i kaže moram staro da pitam. Da. To oni šoni kad se žene pa sve ženu pitaju. Vidio su oni svi muškarci, bo. Sloba ne sme da pisne ni Kini Luni. Anđelo ne sme da pisne Teodori, ovaj ne sme da poda hranu od žene. Kakvi su to muškarci, sve su pa to po stranu. Otla Srbija. Ivana mene je vikao i ja sam njemu spremala i doručak i ručak i večerom. Otla Srbija, kurec, muškara smo da kaže, stani to, ej, ženu da spita, ne da pita ženu. Zato sam ja bila i zaljubljena Ivana, da je bio takav šonja. No, bej, ni taj, ne treba niko taj da bude. I ne treba, naravno. Ni taj nije idealan. Naravno da nije. Pa znaš ti, Miki, u čemu je problem bio? Gledaj sad ti ovo. Nemoj, ne mogu o tom ni slušati. Slušaj, Miki, kako je sve počelo. Nemoj, molim te to neki. Nije dugo. Nema veze, neću ništa loše. Neću njega samo kažem. Znam. Slušaj da ti ispričam, molim te. Nemoj, molim te to. Molim. Kratko ću. Ne smije da se priča o drugom realitiju. Ne, rekao sam o Ivanu smem, a realiti da spominjem ne. Slušaj, ovako je bio krevet, znaš kako su kreveti. Bračni. I ja sam bila zaljubljena u... I gledaj sad. Ja se dogovorim sa Teodorom kao da... Kako njega to stavio? Čuti, ja se dogovorim sa Teodorom, ne znam, privukao mi nešto. Ja se dogovorim, ta smirenost njegova, pričao mi da liču na Naomi Campbell, po cijelo dan smo bili zajedno. Ja se dogovorim sa Teodorom, Radojčić, ona mrešila, znaš? Nebitno. Da se zamenimo, ja sam slavila se Đusim. I da ona pređe kao te večeri kod Đusa. Rekli smo da smiješno Ivanu, ti sad pomenula 10 učesnika drugog realitija. Dobro, da spava... Skoncentriš se na Ivana. Dobro, da spava kod njega, a ja kao imam, kao ima nešto da priča sa njim, da ne bude sumnjivo što ja prelazim tamo u krevet. I taj što sam ti šapnula je spavao tu. Ne, Ivan je spavao tu, ja u sredini, a taj na kraju. Ti u mene smola s tim, ti smola s ovim. Ne, slušaj. I ne bih smjera bilo da me rođeni da sam se smogla svojim drugim režimom. Da. Mada nije stari od Ivana, stariji 3 godine, ali izgleda kao da je stariji 20. Da.
I slušaj, Miki. Taj ispadne, pobegne. Diskvalifikovan, pobegne. Da, da. Ode da drži neki seminar i pobegne. Predavanje neko. I ostanemo Ivan i ja. Svi, mi smo bili najveće žrtve, svi smo nas napadali. Mrzeli mene, njega, mene kao u četvorici, njega, očima nisam mogla da gledaju. Alkoholičaru, ne plaćaš detetu alimentaciju, nisi mi do godinu dana dete, sram te bilo, što bi žena bivša lagala o tebi, znači sve najgore po njemu. I sad ja i sa željenjem meni ga je bilo žao, uvek sam ga branila, kao što maci umrnim sad, kad je u pravu naravno, danas sam i za sastanku mojka, kad nije u pravu. Pokajala sam se što sam mi dala iskreno 3.500, jer nije htjela dobro išla u sobu. Rekla da ne može, da mora da, mora da leđe, a kad je neko bio vođa brisala. Nije u kurcom, nije mrdnula ovdje brisala. Videla ja brisala, kao mačka u lepa, ali joj brisala. Nije me ispoštovala, ok. I slušaj, mic mjesec i po dan ne razvojni, od jutra do braka, svi nas podjebavaju. Da će vam mama tvoja poslati još nešto? Hoću ti, ona tebe je obožava. Ona je tata to obožava. Ja bi četan album, ako može. Album? Da, četan, ne bi četan album. Čuju me, četan album pošalje Miki, ako ga daš, jedemo se. I slušaj, Miki, mi mjeseci po dana ne razvojimo, svi nas napadaju, udružimo se, kafu pijemo zajedno, znači samo on i ja. Ne pričam ništa, samo on i ja, pričam o Napolju. O Napolju, Napolju me ljudi napadaju. I slušaj, svi nas napadaju, mi se udružimo po ceo dan zajedno, pijemo kafu, sedimo, pričamo, brani on mene, branim ja njega. I ništa, on pređe kod mene, u krevet, tamo gde sam spavala, spavala sam u isti krevet, gde i u prošloj. Ja ne bilo na njenom mestu, kao i u... Ne, ono tamo se smenjalo. Ne moram ja sve znati. I slušaj. Mi ne moram ja to znati. Jovi se, evo suštinu. Ajde, sad, on mene ponižava u lajvu. Nisam zaljubljen, meni treba vremena da se zaljubim. Pojačane su emocije, ali imam loše iskustvo kog zmiluje da je guštera se plaši. Ona je lepa, zgodna, sve li plašim se da opet ne budem povređen. I sve je tu priču terao. Onda je pričao, kad smo imali prvi seks, išao je po kući i pričao. Sam čutala o tome, samo zarad kadra. I ništa, znači sve pričao ljudima o tome. I kad sam ja negirala seks, on je tvrdio, pričao ljudima, ode na P. Da. I pitao, da li si to uradio zbog marketinga, sve laž. A on meni svoj prekrivač, na primjer, svam on i ja, imam prekrivač. Mogu, ne moraš dobro. Samo ti kažem. Mogu, mnogo sam zaljubljen u tebe. Svašta, kune sam zalažao dete. Hoću da budemo zajedno. I on je, znači, kad god smo imali seks, on je insistirao da, ono, razumeš, nisam mu ja rekao, nije on malo uman. Retardiram pa i da mu kažem, ti bi rekao nekoj da ti kaže tomu rečupičku materinu, bre. Neću dete s tobom, znamo se mjesec zadnje. Ja sam ga mnogo zavolao, odlepila za njim. I uvek je to radio, znaš gde već. I znao je da ću da ostanem trudna. I te večeri, verim, ne, P. Vi se i verim. Da, slušaj, P. I sve je bilo laž, a ja u tom momentu zovem LTS da radim test za trudnoću. Ti trudna nisi ni znala. Ja nisam ni znala. Ništa kod doktora. Kasnilo mi mjesec i po dana. I kažem Miči, da, i da nisam, da kažem da jesam zarad šola, da sam se iznervirala zbog poligrafa. Da sam polomila test. Kad crci mi lojke, odem ja u WC, uradim jedna crta, ja kažem, o Bože Gospode, hvala Bogu, negativan. Za dva minuta pojavim se druga. Ja mislila lažan test. Ne da je lažan, celofan sam otvorila. Pred njima, pred ukućenima sam pokazala da ništa nije podmetnuto, jer je AS fejtirala trudnoću u onom. I ništa, pokažem, o ništa, smiri se. On se smiri, poljubi me, zagrli me, sedem ja na onoj stolici pored njega, uključi se moj otac, čestita, kaže, ako smo tako rešili, čestita, u šoku su, majka plače, on plače, svi plaču, kaže, šta mi ostaje nego da čestitam, na keratažu neće da idu, tata možda zamisliš, išao na kardiologiju, 5 dana ležao,
drža ono komadu.